želim si da pozdravim putem Skype-a Bojan Stanović, Gornja Stežala, pogovaram i tako to. Sad ću mi kažem šta su željke. Imam i Beograd i Novi Sad, to šta su željke. To sam pola potrsio, pola pojebao i tako to. Gledaj što se daške, Nataša i imam dosta. Nema ko me ne zna, cela Evropa me zna. Amerika, Nemačka, Bosna, Amerika, Nemačka, Bosna, Francuska i Švajcarska me znaju. Pošto sam ja drugi ekran, samo da mi kaže po ženski. Ne imamo ženski, imamo iz Bosne, iz Hrvatsku, iz Italije, znači. Putovao sam svuda i tako to. I tako to. I sad mnogo se mi boji, ne mogu bez seksa nikako. I tako to. Znate. I tako da. Dajem ti sve ono lude godine. Ja to ne ludi žika, da sam ja luda. I tako. Svi kažem za mene da sam dobar dečko. I tako to. Sad ću tako to. Sad ću neku žensku pogledao. Evo, žensku ko hoćete. Ima drone, kurve, ima svakako. To da znate. Ali niko nije imao više popularnost nego ja. Na Skype-u. To je moj Skype, ti Sanja, to je kurva obična. Znači ima broja moći. Ovaj Niš, Dragana i tako to. Tako to, ima grupe, svako večer mi zovu grupe. Znači nema, iz Niša, isto počali iz Niš. U taj Niš sam bio jedan put da prdiš. Eto kao. Samo ovdje ima po grupama, ne mogu da nađem grupe, ali ima i dosta, tako da neću se falim i su ženske. Šta su ženski? Tako. I tako, da vidiš šta su to kolobere. Šeca ti Marko, vidiš, Marija. Ima dosta. Beograd ne zna, evo kurva, Dragana Jovanović, kurva. Bojana Kuravela jebao sam. To sam pola potresio jebao. I tako da se zna, ako hoće neka ženska nek mi se javi za seks, neko krene 065 510 36 49. Se nađemo u PK Prokuplje, svima na kafu hoće se javi. Tako. Tako. I tako dođeš mi u san, a večeras možda imam 200, 400, 400 poziva u sekundi. Ajde, laku noć i doviđenja.